poštovani gledalci, ovo je još jedan magazin IN, naravno kanal televizije Pink. E sada, kada je reč o mojoj večerašnjoj emisiji, o mojim gostima, mogu samo da kažem da novinski stupci puni su tekstova o njima i ne prestaju da pišu već godinama. I oni sami ne prestaju da izazivaju pažnju i divljenje sa jedne strane, ali i kritiku sa druge strane. Sad kažem, merenje gledanosti u Srbiji pokazuje da ljudi danas i publika više vole da gledaju na televiziji njih i razgovore sa njima i priče o njima i da slušaju njihove šale i da ih slušaju i kako pevaju, nego što, na primjer, vole da gledaju filmove, dokumentarne emisije, popularne serije ili neke obrazovne emisije. E sad, pitaću ih kako oni to objašnjavaju i šta oni o svemu tome misle i zašto je to zaista tako. Dakle, o slavi, aplauzima i porazima, oštroj kritici i drugoj strani slave, večeras u magazinu IN tema koju smo naslovili Hollywood na srpski način, a ja sam možda mnogo više volala da se zove Vesela Srbija. Dakle, o tome ćemo danas da pričamo. Da ne gubimo vreme, pošto zaista imam zanimljive goste večeras, odmah ću vam najaviti prvu. Dakle, njoj niko ne može da stane na crtu što se tiče govora punog kreativnosti, koji kažu vrvi od stilskih figura i od stranih reči i od izraza. I ona, o čemu god da priča, privlači pažnju javnosti. Vendi večera sa nama. Dobrodošla, izvoli, sedi ovde pored mene. Roker, bubnjar, kompozitor narodnih pesama, samoproklamovani doktor, kažu i skandal majstor i egocentrik, a on za sebe kaže da ume da bude i seksualno nemoralan. Milić Vukašinović, večera sa nama. Pravi primer za temu Hollywood na srpski način. Jo, kako ste me stegli. Nisam. Jeste, boga mi. Trudio sam se. Najblaže što mogu. Ne, tu mi je burma, da vam kažem, pa me žulja. Gde ste sedeli, sećate se? Ne, Vendi, ti si pored mene bila. Ovde, Vendi. Tako, da. Ja sa desne strane. Jeste. Pevač, uspešni preduzetnik, šaljivđija, čovek iz naroda. On je za jedan deo publike sinonim za Veselu Srbiju. Emisija Bračni sudija je nedavno imala najveći rejting kada je on bio gost. Nećete verovati. Era Ojdanić, večeras sa nama. Kako ste veseli? Izvolite ovde pored Milića. Ne, ja sam ovde. Ne, vi ste ovde pored Milića. Pored Milića? Nećete pored Milića. Pa niste trebali to da mi uradite, ali ipak ću da sednem. Pored njega? Pa zar vas dvojica niste dobro? Veliki je, Sanja, rizik sedeti pored ovog čilagera. Veliki rizik. Čilager, gde se sjeti tog imena? Pravimo cirkus, nismo još ni počeli. Pevačica moćnog glasa, hvaljena, osporavana. Njeno pevanje nekad je u senci zbog surovih novinskih natpisa, ali boga mi njenih izjava i gestova. Šta čini namjerno, a šta slučajno? Maja Nikolić večera sa nama. Izvolim. I... Jednu stranu medalje okusio je kao slavni pevač i to, boga mi, više od tri decenije, čini mi se. A onu drugu stranu medalje je opet okusio boraveći s nekim svojim kolegama u istom životnom prostoru. Tada ste glasali za njega i volili ste ga. Volite ga i danas. Miloš Bojanić večera sa nama. Ništa se niste promenili od kad ste pobedili. Iskreno. Pobednik ostaje pobednik. Pobednik ostaje pobednik. Izvolite. Evo, ja izgledam Hollywood. A jel ja ne izgledam Hollywood? Ne izgleda, kao noći moći ne izgleda. Nemo da me nerviram. Kraj. Mi moramo pogledati istinu oči. Nije ni lepo, ni normalno, ni pristojno. Kaj je danas ovde u redu? Hajde, objasni. E, centralni zatvor je pun takvi. To što neko izbacio neki hit ne znači da je pametan. To što neko traje godinama ne znači da je negde dostigo i neku drugu vrstu inteligencije. Jo, hvala vam, ljubimo vas. Ne, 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 Vendi, Vendi, ma nema, vratite se, nemoj za... Daj, Majo, ne izvodi. Mi smo slobodavci, ma nema šta da tražimo. Majo, Miloše, ajde vam. Miloše, neće, Vendi, više veruj mi. Vendi nije ni reč rekla Bojanić, ona se njemu nije žena ni obratila. Ne, obratila se Majo. Pa da, ne znam zašto je ona pustio emisiju. Herbiko, sirup za kašalj. Znam ko, Herbiko! Za svaki kašalj.
Ja sam dala lepo uvod za ovu emisiju, a to je da merenje gledanosti pokazuje da ljudi više vole da gledaju vas i da slušaju priče o vama, nego što vole da na televizijskim kanalima u ovoj zemlji gledaju neke dokumentarne emisije, emisije koje se tiču obrazovnog programa i filmove i serije. I sad je pitanje kako vi sve to objašnjavate. Narod zna šta valja, Sanja. Jel mislite, Ero, da je tako? Siguran sam. Znači, zna šta valja. Evo, vidite, ovaj aplauz već govori. Pazite, Ero, mi ovdje imamo i neke nameštene aplauze. Znate kako to ide u nekim emisijama. Amerikanci to rade s onim semaforom, mi to imamo tu neku devojčicu, tako da. Dobro. E sad, za sve ću isto pitanje. Kada se kaže Hollywood na srpski način, gde vi mislite da je vama u tom, da kažem, sjaju i glamuru srpsko mesto u Srbiji? Miloš, ajde od vas. Ajde, vi ste pobednik bili, pa ajde. Iako se ova emisija ne tiče reality programa, samo da vam kažem. Ja lično mislim da, obzirom da mi živimo u jednoj sredini, u jednoj zemlji koja preživila silne patnje i nama nije prijatno da kada vidimo ljude oko sebe koji nemaju ni da se greju, ni za hleba, ni za struju. Dobro, ni za infostan. E, onda ni mi ne možemo biti, bar ja ne mogu biti srećan, ne mogu sebe osjećati većim od njih. Ja lično smatram da se nalazim u jednoj zlatnoj sredini. Ja znam kako smo mi, to zna Era. Ja počela glamuro, znam, vi krenuli na napaćeni narod. Ne. Kako ćemo sad? Ok, ali spominjemo nas i Hollywood. Jasno. Ja sam bio u vremenu kad sam bio stvarno deo srpskog Hollywooda, ali to je pre 15-20 godina. To Era zna, to gospodin Mića zna, jer smo mi ta generacija gdje smo bili prave zvezde, gdje smo išli na BIS i najmanje gdje smo nastupali je bio Dom kulture. Od Doma kulture do stadiona. I mi smo tad bili zvezde. I zato ja sad sebe ne vidim. Zato je ova moja priča. Aha, znači vi mislite da ste vi sad tu negdje između, to je ona zlatna sredina što ste rekli. Pa ja kao ja, odnosno mi kao mi. Dobro. Ali sad nismo ni blizu toga ako su naši nastupi u kafanama. Jasno, dobro. E, sad, ne možemo biti sa Hollywoodom ni blizu. Nisam ja ni mislila, gospodine Bojaniću, na kafane. Ja sam mislila ošte na stil života i Hollywood je kao neka metafora za ovu emisiju. Ero, gde je vaše mesto? Evo, ja ću ovaj... Pazi, si ja i glamur srpskog Hollywooda na to. Da, jasno mi je pitanje. Ja radim ovaj posao koji radim ga 40 i nešto godina. Imao sam uslova, prošao sam skoro celu kuglu zemaljsku stvari gde god je naš čovek zakoračio nogom, ja sam bio tam. Imao sam uslova, hvala. Imao sam uslova i ponuda da živim gde god hoću na kugli zemaljskoj, čak i u Hollywoodu. Aha. Verujte mi, da skratim priču. Kažite. Ne, zar postoji veći Hollywood od našeg Beograda i naše Šumadije? Ne znam, Ero. E, to je to. Naš Beograd i naša Šumadija nema i na kugli zemaljskoj. Nemoj podilaziti publici. Ne? Nemoj podilaziti. Pa tebi da podilaziti. Obrati se u kameru. Pa treba tebi da podilazi. Miliću, gde je vama mesto kad je reč o sjaju i glamuru Hollywooda? Samo mi kažite, ja to stavila kao blic pitanje za početak, ono nikad kraja odgovoru. Pa dobro, ja Ero razumijem, on je veliki patriota i svi smo mi patriote. Pa ne, naravno. Ali mi moramo pogledati istinu oči. Pa nema veze, gospodine Bojaniću, svako govori za sebe. Mislim, vi tu, a Ero ima drugi stav. Alo, sad ja riječ imam. Kažite, Miliću. Pa ti završio. Kao prvo, pojam taj. To je figurativno Hollywood. Šta znači Hollywood? Hollywood je neka fascinacija. Fascinacija pravi čaroliju, a čarolija diže. Ti nisi u pravu. Hollywood, onaj pravi Hollywood u Americi, je najjače filmove, najglamuroznije izbacio kad je Amerika bila u krizi 29. godine. To se zvale gladne godine neprekidane. Aha, dobro. Prema tome, narod, što je? Narodu što je teže, to više želi da vidi čaroliju, da se digne, da se opusti. I to, mislim, ti, svako može da bude Hollywood. Evo, ti si rekao da je naš narod napaćen. A ko je tebi kriv što ne izgledaš hollywoodski? Što? Evo, ja izgledam hollywoodski. A jel ja ne izgledam hollywood? Ne izgleda, kao noći morski izgleda. Evo da me nerviraš. Kraj. Ja sam rekao Beograd, Šumadija, Hollywood. Odmah ću ja da vam kažem, Miliću, vi izgledate hollywoodski na jedan način. Gospodin Bojanić izgleda malo šonkoneristi. Nema tri načina. Hollywoodski je
glamurozno i fascinantno. Inače, na prvi pogled, dojam na prvi pogled je najbitnije. Ne, ja se slažem da vi izgledate zaista hollywoodski tako, a to je vaš kostim. Kao što Vendi ima svoj stil odevanja. Ona u trenerci žena kad baca džubre, ovako je sad ovako. Cipela iz Hollywooda, vidi. Cipela iz Hollywooda, dobro. Isto kratko, Vendi, molim te. Hollywood na srpski način. Sad da mi kažeš, gde ti misliš da je tebi mesto u tom sjaju u Srbiji? Pazi, na srpski način. Tako je. Ja bih se nadovezala ovo što je gospodin Milić da kaže osmišljeno na vreme prohibicije. To se meni jako sviđa. Tada kada je bila tako u deficitu. Država je imala jednu kreativnost i ja ovo što gospodin Miloš priča i bukvalistički shvata, nije ni predviđena da on drugačije shvati osim jednosmerno, a pitanje je vrlo kreativno. Nisam razumela. Samo mi kaži, čekaj, ja nisam... Samo da mi kažeš gde... Ja znam da mi ovdje imamo jednog ludaka sa ludačkim sjajima u očima, ali dok ja pričam, ja te najozbiljnije sad upozoravam, da te ludački sjaj ne bacaš ka nama. Znači, možeš ka levoj strani, ka nama ne. Ovo je moja zadnja opona. Jeste normalan. Ali Isečić, to se da. Ne postoji ko može da kurveštinu kad izađe ja se vratim. Nemoj molim te Vendi da ovisi u mene situaciju, neće imati emisiju. Neće Miloše zbog mene, Miloše. Neće žena više zbog mene. Majo. Napolje, samo da je ne vidim napolje. Majo, vi mene poštujete, šta radite? Majo. Miloše, ajde vam. Gde je profesionalizam? Majo, ljubite. Miloše, neće Vendi više, veruj mi. I stani, pazi, sve ovo što radimo. Ne, šta je najgore? Pazi, gledaj. Pazi, u ime Sanje i Pinka, Željka i Miloš i ovog naroda ovde. Pa ima da istrpiš da je. Ti bre, ti normalno, ti došlo ovo da kreira. Ajde, sedi. Neće više, Majo, i neće više. Ja hoću Miloš. I neće više, Majo, obećala da nemoj Vendi zbog mene života. Neću se snimiti. Ali se obraćam meni. I mene pravilo da. Ajde ti ga dovedi. Majo, Majo. Majo, molim vas, ljudi, neće žena više, sve je u redu. Govorili smo. Ljubite tvoje kolege. Ja skurvetina me ispod šatre. Gledaj, u ime, gledaj. Nemoj zbog Sanje, nije Sanja to zaslužila niko tebe. Majo, nemoj života ti bre, neće više niko nikom dira, radim normalnu emisiju. Ja sam napravila temu. Neće. Nemoj zbog sebe nisi došla. I ovdje je sad trebalo napraviti show. Zato i znala da... Znate da me iskuliraš i ostaješ kraj. Da, gledaj Majo tamo, molim. Da, nemoj da gledaš. Maja si sama nagustila se posle farmi. Nemoj Vendi života pio. Ja sam dobro sela ovde između vas dve. Nema šanci. Nema, šta da radim? Ne mora, ne mora. Šta da radim? E, tu je Peja. Ne, Peja nek uđe, naravno. Taj se nije rodio, ko bi mene iznervirao da ja napustim emisiju. Ima da ga izdržim ovde da mi se jedu. Veruj mi sam. Ja ne moram nikude izdržati. Života mi ne. Nema šanse. Jedan se otegao, drugi se protegao. Ti ništa nisi rekla Bojaniću? Pa ništa. Svašta. Pritom ja izlazim sa farme. Posle tri mjeseca i njih dvoje ničim izazvali me čekaju u studiju. Ali, Gile, Vendi, mislim, ljudi, samo Tijana kaže da Vendi nije ni reč rekla Bojanić. Ona se njemu nije žena ni obratila. Ne, obratila se Majdi. Pa da, ne znam zašto je ona pustio emisiju. Zato što je rekao i dao je reč da će izaći iz emisije kad bude počela da vređa. Jer ti je rekao pre emisije da će ona da vređa. Pa on mora da zna da je on prvi započeo. Znači, kad sam izašla sa farme i ti i on ste me sačekali. Dobro, ajmo, ništa ne zavrti. Jedno, tri, šest. Dobro. Mislim, kad se emisija snima, ovo je sve potpuno normalno. Vi ste na ove situacije navikli, ovo se dešava. Majo, hvala ti. Ja sam se vratila zbog mene. Ja sam se vratila zbog tebe. Ali...
samo mi je žao što si gospodin Bojanić na YouTube, zašto ti ni u jednom trenutku ništa nisi rekla gospodinu Bojaniću. Ne. Jer ja kao sam se isključila u momentu, ja voditeljka se izmestila bila, ja sam se bila zbunila, ali dobro. Tu je sa nama koji trebalo malo kasnije da nam se priključi, ali srećom čovjek stigo ranije, tako da neće nam ostati prazna stolica. Majo, nemaš nikakav problem sa Pejom? Bože, ja nemam nikakav problem ni sa kim, ni sa ljudima niske inteligencije. Dobro. E, onda s Pejom nemaš. Peja sa nama večeras. Pejo! Kako si uleteo? Hvala, Pejo. Pejo, jel neće biti skandala? Sa svima si dobar. Pa ja se nadam da neće, a sad vidjet ćemo o tom potom. Sa mnom nije dobar, Peja. Znaš što sam ja shvatila? Da ovo pitanje je Hollywooda koje sam postavila, nemoj da ga preskočimo. Jer mnogo je pitanje nastao haos. Ali me zato zanima, ovo sam namenila Vendi tebi. Šta je po vama danas dovoljno da neko postane poznat u Srbiji preko noći? Šta je dovoljno danas? Pa može da se postane igrom slučaja, znači može da bude u pitanju slučaja. Ako je slučaj, onda se u principu bazira na fizičkom izgledu, jer fizički izgled je nešto što negde onako ad hoc skreće pažnju, a ako je malo dublje, onda ipak je stvar identiteta. A onaj faktor vremena i faktor vreme pokazuje stvari da li neko ima tu neku dubinu ili nema. Ostane ili ne ostane. Da. Miliću, kako se postaje danas preko noći? Zvezda. Ako nije talentom, onda je s nekim skandalom, a i ne mora skandal taj da bude vezano za show biznis. Evo, dovoljno je recimo da staneš na most gazelu, da javiš prijateljima, da jave policiji tako i da ti dva sata hoćeš da se baciš, nećeš, zakrčiš se saobraćaj i ti si najveća zvijezda u Srbiji. Završiš na... Pa bio je ona jedan što je dva sata za... Jeste, pa slažem se. Da, ali nije sad nje mislila na te zvezde. Ona je mislila ipak na neke ekranizovane. Jeste, na ovo preko noći. Ne, ne, da postane poznate, rekla. Nije ona rekla zvezda. Ne, ne, ona je pa i Majmun sam je postao. Preko noći da postane poznate. Evo, ja sam rekao kako. Majmun sam isto postao. A šta misliš da taj pjeva? Zato što je pobegu iz zoološkog vrta. Zato je poznatio drugih majmuna. Pa ima, ima, uđe u zoološki vrt, uđe tamo kod medveda i zna obori medveda. Kako neće poznat biti? Slažem se, dobro. A šta misliš da ovo je sa mosta? A on u stvari pjeva, onda snimi singl pa razvali. Ovaj smo i na YouTube-u, znaš koliko otvari. E, to je ona što stio baca. Aha. To ti kaže. A on tužno pjesma. Ne, ima tu nečega. Nisam ja baš dobro sve shvatila, ali jasno mi. Kažite, Ero. Pa to je show business je Hollywood. Mislim, show business, kao što Mirić kaže, to je skroz ok. Recimo, evo šta bi ja, da nisam poznat po mojim lepim pesmama, ovih 40 godina, a želim da budem poznat preko noći. Navučem crnu čarapu na glavu, uzmem pajse, roknem prvu banku, sutra dan sve naslovne strane, štampe i medija i televizije. Era Ojdanić, Era Ojdanić obio banku i posle idem i pevam. Zvoni zvonce za Tursku u 4 sata. Ima jedna digresija za koju Era ne zna, to je da se malim opovima skida glava velikim šeširom. On ne li Milićev šešir. Tako da zavisi za koliko je opljačko banku. Ako si opljačko za 23 miliona evra, onda će da ti skinu šešir. A ima ono pravo da... Ako si ispod, onda... Da, ne morate prijave. Ili eventualno, znaš ono, da nisam... platio članarinu Vučiću, pa on pošalje nalog da me uhapse. A ti si član? Stvarno? Stvarno? A, ja nisam znao. A, sad znao. Pa ja, Ero, ne se slom da si igramo onda, ti si u vladajućoj stranci. E, Sanja, ovdje se brkaju lončići. Kako? Ovdje se ne priča. Mislim, kako poznati koji su malo pali u zaborav, kako da oni opet dođu u prvi? Ne, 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 to. Ne, ne, ne. Kako neko nepoznat da preko noći postane poznat? Pa to, to sam mislila, da. Prema tome ti sa svojim pljačkama. Pa kad je Peja u šoku od priča, onda mogu zamisli moja publika. Da, ja sam malo zakasnio. Ništa nisi, ovo je prvo pitanje. Prvo, dobro, super. Da, malo si samo neki eksis i tu promašio, ali dobro. Dobro. Nisam očekivao od Ere da će dati takav primer, jer smatram da to uopšte nije po meni. To su sve legende na oba gospodina. Ali smatram da možeš postati popularan samo ako si vredan i ako si uspešan u svom radu, možeš postati popularan. Preko noći? Da, i možeš postati popularan ako si blesan. E, preko noći ako si blesav, da. Pa evo, recimo, ja sam blesav, stavio sam čarapu i napravio sam kao sludilo, eto.
A znam, Ero, ali nije to u redu. Pa nije u redu, pa šta je danas ovdje u redu? Aj, objasni. Ček, imam drugo pitanje. E, centralni zatvor je pun takvi. No, ti ćeš da mi kažeš. Da, ja. Ti što spokušaš. Idi ti tamo, vidi da li ima mesta, pa mi javi. A, Julja, moj, molim te, tako teške reči ovdje. Slušaj ovako, merenje gledanosti, rekla sam vam, pokazuje da ljudi više vole da gledaju vas, nego ovakve emisije. Mislim na naučne emisije, neke predstave, pozorišne kritike, filmove i tako dalje. Kako vi to objašnjavate? Pa ja mislim da svako od nas ima svoju ličnost. Ne, kako vi to objašnjavate? I to veliku i jaku ličnost, svako od nas. I ti imaš veliku i jaku ličnost? Pa ne mogu da tvrdim za sebe, ali mogu da tvrdim za ljude koji su postigli dosta, kao što je Milić, kao što je Era, i kao što je Maja, i kao što je Vendi. E sad, Vendi ima svoj fazon, Maja ima svoj fazon, Milić ima svoj fazon, a Era ima drugi fazon. I čime objašnjavate vi tu vašu veliku gledanost? Stvarno? Zato što je to nepredviđeno. Ne može da se zna. Znači, ne može da se neke stvari prejudiciraju. A u dramaturgiji ovo uživo je nešto što je u stvari zahteva najveći izazov. I znatiželju, i kreativnost, i pobuđuje potrebu da se vidi i uvek novo da se iščekuje. U ovim već gotovim scenarijima, kao što su filmovi, serije... A ovo naučne emisije, obrazovne... Naučne emisije, u principu, zna se početak i kraj. Znači, može čovjek samo eventualno da dopuni svoje znanje. Ali to nisu... Ovo su nepredvidljive, a ovo su predvidljive emisije. Sanja, nisi dobro... Sanja, nisi dobro formulisala pitanje. Šta sam izostavila? Prije svega, nije nama kompliment da smo mi gledaniji nego neka dosadna naučna emisija ili tamo kako se ciraju žabe. Pa normalno da bi nas gledali prije. Nego među zabavnim emisijama. Mi gdje učestvujemo, ta emisija je najgledanija. Ali među zabavnim show emisijama. A ne u odnosu na naučne emisije i to pametno. Dobro, ne, nisam ja ni mislila da... Onda majmun koji udara, mislim, tarabuk je onda interesantniji od... Naučne emisije, od istorijske. Ne, i filmovi sam rekla. Ne, ne, ne. Ma i filmovi. I domaći filmovi, isto i serije. Postavi se, ne, nisam ja vama ni htjela da dam neki veliki kompliment, da se razumijemo. Ja sam samo to postavila kao statistiku. Dobro, evo, ja dajem kompliment. Pa to, ne, ja sam postavila kao statistiku. Kako vi to objašnjavate da ste vi među najgledanijim, a s druge strane vas jedni hvale, mnogi kritikuju, ne samo vas i mene, između ostalog. Znači, kako to objašnjavate? U odnosu na filmove. Ne, u odnosu, uopšte. Evo, pa što si rekla filmove. Ljudi nemaju dovoljno koncentraciju. Nemojte da prave, mislim, da prate radnju filma, recimo. Ljudi najviše vole žive emisije koje se odvijaju direktno, ili su snimljene, nije bitno, ali tu su gosti i to se zove reality. Dobro, a recite mi onda, ajde, ako hoćete tako da postavite, ako hoćete tako da postavite, zašto su onda gledanije emisije u kojima ste vi nego neki drugi gosti? Ajde, ako ćete tako da postavite, Ero, zašto misliš? Bračni sud je bio najgledaniji s tobom, imamo rating 15. Baš mi je drago zbog toga, a evo i ova će večeras emisija, ta magazinin, ja mislim da će da bude više nego što je Bračni sudija. Ja ću da vam javim to. Drži. Zato što narod nas poznaje, poznaje nam dušu. Dobro. I kad smo srećni i, ne daj Bože, nesrećni, i nervozni, i ljuti, i umorni, i tako dalje, i tako dalje. I svakog trenutka oni očekuju od mene, od Milića, od Peje, od Vendi, Maje, tako dalje. Očekuju nešto, šta li će sada se dogoditi? Recimo, oni sad razmišljaju da li će Era Ojdanić i ovako sa levom rukom, recimo, ove zube od 16.000 eura da sruči Milić. Oni to razmišljaju i očekuju svakog trenutka tako nešto. A evo ja šta bih to radio. Šta? Ne bih napustio emisiju pa ne znam šta da mi neko da. Znači, ova kuća nije zaslužila ni kod mene, ni kod svih nas koji smo ovdje u studiju da napustimo emisiju. Nema te cene. Ovo je drugi slučaj u mojoj karijeri da se dešava gdje sam ja u emisiji da neko ustane sa emisiji da ode. Meni se nikad nije desilo. Iskreno da vam kažem. Meni je ovo drugi put u karijeri posle izlaska Kuće velikog brata. Ali moramo da kažemo da su uvrede i svađe u emisiji potpuno negativna reklama za decu koja gledaju. Nije ni lepo, ni normalno, ni pristojno. Dobro. E sad, drugo pitanje. To je prosto normalno. Pošto ste vi svi bili potencijalni kandidati ili ste bili u raznim reality programima, gostovali u mnogim emisijama, sad da mi kažete...
čime vi objašnjavate, čime ste vi osvojili publiku, a da to ne može svako? Čime, Vendi, ti osvojiš publiku, a ne može svako? Pa, pre svega, ako čovjek je homo religiosus, znači jedno religiozno biće, a moral proizilazi iz religije. Ako je čovjek duboko religiozan, onda je duboko i moralan. Ja pre svega sebe smatram moralnom osobom, a taj moral mora da se brani. Čime se brani? Brani se jačinom ličnosti. A ko se mač lati, od mača i strada. Tako da čovjek pre svega mora da ima jedan identitet. E to, čime si ti osvojila publiku, a drugi ne mogu? Pa naravno sa identitetom. I to onaj kvalitetniji deo publike prepozna. Znači, mi imamo kvantitet i kvalitet. E, pa dobro, to da. Nije publika ista. Nije to jedna uravnilovka koja ne zna da prepozna. Postoji jedna tamna i jedna svetla strana. Svetla strana zna, to je ona prosvećenija, pametnija i ona tamna, naravno, koja razmišlja o tome da će neko da nosi vodu, secka, kupus, ljušti tikvice ili već, ne znam, spava na levu na desu strani. Aha, dobro. Peo, preseci sad i kaži. Baba, kad ćeš da daš 500 dinara za gladnu Siriju? Daj, baba. 500 dinara za gladnu Siriju, jeli? Čeka, polako da te pitam. Je li ima u tu Siriju DS? Pa ima. Ima? A čeka, DSS? Ima. A SNS? Ima. A SPS? Ima. Sve to ima. Dobre, vidi, ću ti dam ne 500, nego 1000 ću ti dam. Ja kad razmislim, ako oni imaju DS, SPS, DSS i sve to što ti reče, pa oni ne da su samo, ne da su gladni, nego su i žedni, i goli, i bosnjani. Subota, 20 časova, nove kursađe. Čime misliš da si ti osvojio publiku, a drugi ne mogu? Pa dobro, ja mislim da sam osvojio publiku svojom spontanošću. Osvojio sam publiku zato što čini mi se da taj narod koji gleda emisiju vidi možda sebe u meni. Dobro. I misle da i sutra i oni mogu da rade ovaj posao koji ja radim, da i oni mogu da rade. E, to je moje, bravo Pejo, to je bilo sljedeće moje pitanje. Da li gledaoci, posmatrujući vas na jedno mesto, nema veze da li u talk show programu, nema veze da li u nekim emisijama gdje ste se vas gledali kako perete zube i kako spavate, u stvari, posmatrujući to kako vi ispoljavate i bes, i tugu, i inat, i ljutite se, i lepo vam je, i ljubite se kad vam se ljubi, i vodite ljubav kad vam se vodi ljubav, vide sebe i bude im lakše zbog toga. Ili zašto? Ili im bude teže. I da. Šta mislite? Da ja nešto kažem. Ljudi kada gledaju u nekoj emisiji na ekranu, poznatu lično. Ne, hoću vas samo. Evo, pa ne, ja moram genezu da napravim. Aha, ajde. Prije svega, mnogim ljudima nije suđeno da naprave uspjeh koji su napravili. Nemaju dovoljno talenta za to, ali se desilo pa su eto postigli slavu i novac i tako dalje. Oni kada dolaze u emisiju, oni su se pretvorili u tu ličnost koja je postigla tu slavu. A ljudi najviše vole da vide ostaje. Kad se siđe ili izađe iz onoga što radimo, mi smo valjda normalni ljudi. Imamo svoj karakter, narav, temperament. Dobro. A to se ne vidi kad neko glumata osobu koja je napravila taj uspjeh. I to ljudi najviše. A znači, vi ste iskreni u stvari, a drugi nisu. Normalno da vide prirodu tvoju stvarnu. Jasno. A mnogi... Slažete? Da. Svi ste potpuno normalni, iskreni i to ste, to jasno. A kad si normalan, onda imaš i svoje momente. I bijesa i... Ja ne mislim tako. Da, ti nisi kao što si privatno? Ne, ja sam još gore privatno. A stvarno? Moje amplitude su različite, zaista. Pa ne, ja mislim da... To što neko izbacio neki hit ne znači da je pametan. To što neko traje godinama ne znači da je negde dostigo i neku drugu vrstu inteligencije. Znači, postoji nešto što se zove jaka ličnost i ta jaka ličnost se vidi tek kada se ubaci negde u neku polutečinu koja traje i traje, pa recimo, 3 mjeseca. Vendi, izvini, jer mogu ja da kažem kako je jedan moj poznanik, nije mi prijatelj, ali ovako čovjek, osvajao Vendi, jer smijem da kažem? Pa možda. Misliš na psihopatu onu? A da. Ono je koliki psihopata života. Ne, pa nas su sve psihopata. Jedan moj veliki prijatelj je Zoro iz
Kanada je došao i bio je moj gost tu, a taj momak je iz okoline Šapca, koji je bio smrtno, mislim da i danas, zaljubljen u Vendi. U Vendi, to je strašno. I sad on došao tu i meni kaže, znaš, zemljače, evo da ti nešto dam, znaš, ja mislim, vadim 100 onih kanadskih dolara da mi da, da me časti ili parfem neki, znaš. Kad on vadi iz džepa neku tableticu plavu, malo, evo ti ovo, znaš, treba će ti. Kad je ovaj dečko ugledao onu tableticu, on kaže, Eru, uzmi da daš meni, molim te. Ja kažem, pa ne znam šta je to. Pa kaže, to je Juhambije. Ja kažem, nemam pojma. Da, ja uhvatim i dam njemu tu tableticu. Ne znam što će Eru, objasni šta znaš. A što mi ovo slušamo, alo? Pa daćemo se kasnije, pa ćemo pričati. A to tebi treba. Kakve veze ovo ima? Pa ima veze. Mi ti drogiraj se ti pavim. Pa mama bre, pa zapuvaš. To je da... To je Hollywood na srpski način. Saslušaj me. Neš da slušam. Pa kako ja tebi mogu da slušam? Pa čekaj, sam da! Pa nije tema uopšte. Kada Milić neće da sluša, znači da smo pretjerali. Ovo je Hollywoodski način razmišljanja. Neki nemaju takve fanove kao što ja imam. Nažalost, nisu predisponirani da imaju te fanove, ali to je upravo... E, Milić, čekaj da završi samo. Alo, evo dva prsta. Ajde, ajde, evo, samo evo. Čovek je uzeo od mene tu tableticu, otišao, našao se sa Vendi i ubacio je u kafu. Ma nije se našao sa mnom, nego je našao mene na jednom gostovanju i na Kvarnom i ubacio. To u kafu? U kafu, dok sam ja gostovao na nekom radiju. Nisi popila valjda to? Pa naravno, da. Ne znajući. A pritom... Da. A pritom je taj... Šta ti se desilo? Ništa se nije desilo i on se na kraju javio posle 7 dana, kaže, ja sam očekivao da ćeš ti skočiti na mene. Jo! Pa meni, Miliću, pa te ovo ne propustim. Pa on je mislio da ćeš ti od toga, da se on tebi dopadne. Tako je, a ja sam rekao da ću pre da se napalim na drvo nego na njega, da ti ja palim iz glave. A u stvari, poenta priče je zato što je Erin motel Era, u stvari jedno uživanje, dvočasovno, tročasovno, i tu se on zateka u potrazi za mnom. I šunjao se. Alo, tema je zašto publika reaguje na naše likove tako kako, a ne privatne događaje da pričamo tableta i... Aj, dobro, i to je nešto. Ajmo onda da pričamo, ali mi smo kreativni kao realni. Pa to ti je Hollywood kreativni. To Hollywood. Mi smo kreativni. Čekaj sad da pita Maju. Majo, zašto publika gleda tebe i to na način na koji ti ispoljavaš svoje zadovoljstvo i nezadovoljstvo, a ne neke druge? Zašto voli da gleda tebe? Zašto ti misliš da vole? Zato što sam ja i privatno, i u privatnom životu, i pred kamerama ista, i borac sam, i žena koja je hrabra. Ljudi to kod mene prepoznaju jer se ne saginjem i ne dozvoljavam da neko potcenjuje moj talenat, moju karijeru od 21 godinu i to što sam sve u životu stvorila sama sa 10 prsti uz pomoć Gospoda. Ali da vas pitam. Majo, furila s temu. Šta? Ovu samo reklamu sam ja 3 puta čuo kad si pričao u našim emisijama. Ne treba to da pričaš, to već ljudi znaju. Ko ja? Ode se priča. Tebe ljudi vole zbog tog karaktera. Ne daš na sebe, u stanju si da se posađaš i pobiješ. A to koliko si snimila CD-a, koliko imaš djece, ne interesuje sad publiku. A ljude zanima moj karakter, jer ja sam borac. To karakter kakva si. Moj život se ogleda u mojoj interpretaciji, u mom nastupu u realitiju. A čekaj, ja imam drugo pod pitanjem. Miliću, zašto onda, na primjer, ne gledaju neki poučni dokumentarac o životu nekog, na primjer, naučnika, pa da gledajući njegov život idu pametnije kroz svoj život, nego gledaju vaš život. E, kao prvo, zaobišli smo ono glavno. Duhovitost. Ljudi hoće da se opuste i da se nasmiju. Tako radi dovitljivost, to radi duh i to radi šarm. Ili nas gledaju i kažu hvala Bogu što nisam takav. Što nismo ovakvi. Aha, e, pa dobro. Bravo, bravo. I onda, kad sad mi pričamo o tome, čime je onda najlepše steći naklonost publike u Srbiji? Biti ono što jesi. Dobro. Ne prestam. Eru, vi ste najmanje pričali. Čime? Pa, treba da budeš onakav kakva jesi, kakvi te ljudi znaju od početka karijere do današnjeg dana. Znači, imaš svoj stav, to je to, ko me voli, voli, ko ne voli, ne mora ni da me voli. To je to. Najviše vole ljude. Tako je, Miliću. Koji nisu strašljivi, koji imaju da kažu i da iznesu svoj stav. Ići će na bif. Po cijenu toga da će im popularnost da opadne.
Te ljude publika najviše voli. A to sam ja. Ali, Miliću, ne kaže se to kao što si rekao, nego Fin je upakovan fino. Mau da. Ja ću samo reći ovo. Može svako da ime svoje mišljenje i svoje mišljenje bi u suštini trebalo da zadrži za sebe. Ali ako narod, što kaže Milić, hoće da gleda nešto, dajte im to. Nemojte vi modernizovati narod kad narod nešto ne razume. Nego mu pričajte jezikom koji će on najlakše razumeti i pružite im smeh, pružite im zabavu. I kad već nemamo para, daj bar da se na nešto nasmejem. A meni nije teško da ispadnem budala da bih nekog nasmejao i raspoložio. Volim da si iskren. Jesam, iskren sam. E sad, pošto imamo oni koji vas osporavaju, imamo i one koji vas hvale. Postoje raznorazne i kritike i pohvale koje sam imala priliku da pročitam. Sada vam ne čitam ovde lično. Vi ste sigurno sami to sebe već imali priliku i da čujete i da čitate. Ali ko je vama danas sinonim za pogrešan uzor onda u medijima? Ko je vama sinonim za pogrešan uzor? Ja... Ero, ko je vama? Ne bih da imen... Nemojte, ali ne dajte bar profil, pa ćemo mi da prepoznamo. Profil bi bio takav... Zamislite sad, mene ljudi... Ero, kralju, volimo tvoje pesme i tako dalje i tako dalje. A ja, znači, odem posle nekoliko dana i snimim ploču sa nekim gejem tamo i tako dalje i tako dalje. Ili recimo, polupam ljudima... Kamere iza ćoška ako me juri, paparaco i ovo i ono, a ljudi rade svoj posao. Znači, treba biti veći mangup nego oni što su. Znači, to su ti pogrešni uzori? Da. Dobro. Ko je Pejo pogrešan? Ne, ne. Svako od nas ima pravo izbora TV kanala koji želi da gleda, tako da i to preporučujem gledalcima. Ako u kojem slučaju ne dopada im se danas, oni promene kanal i odu na neki drugi program. A mislim da će i biti oni koji će promeniti kanal? Ne, ja mislim da će dosta njih ostati da gleda, će ih zanimati šta ćemo reći. Malo pre smo pričali, neki se dive, a neki kažu hvala Bogu što nisam kao on. Da, razumem te. A sve što nas više pljuju, sve nas više gledaju. I kad kažu da ne gledaju na lupa magazin In, dosta njih laže. Gleda i znaju, kad kažu da ne gledaju Farmu, izvini, samo sam dao primjer. Ne, meni se sviđa to. A da, ali teo sam da kažem, kad ne kažu ne gledaju... Ne, meni se baš sviđa to, mi kompliment. Kao ne gledaju Farmu, a onda posle sve u detalje objasni, pa ti si išao do one stolice levo, pa si išao do one stolice desno, ili, na primjer, velikog brata, nije bitno, mislim. Kažu da ništa u životu, da bi se preživjelo, nije sramote raditi, osim onog što je zabranjeno u 10 Božjih zapovesti. Koji se vi ne pridržavate? Hoću li ja? Ajde, ja sam već po stresu zbog tog pitanja. Ajde, koji se ti ne pridržavaš? Pazi, pitanje je... Ja verujem u Boga, pravoslavac sam i tako dalje i tako dalje. Znači, svih 10 Božjih zapovesti poštujemo, osim one jedne, ne uradi preljubu. Nek mi Gospod Bog oprosti onih 9, ali ovu ne mogu da pređe preko. Ovu 7. Jel 7? To svi zajedno. A koja je prva, Ero? A znaš šta ti je dobro, Ero? Što Srbi jedino tu 7 pišu sa crtom. Znači oni to precrtali već. Onda ispadne prva. Pitaj Eru koja je prva. A koja je prva, Ero? Mladosti mi moje, lepote mi i miće mi moga. Ne znam da odgovorim. Koja je prva? Ljubi Boga svog najviše. To je prva zapovest koju Bog ostavio. Ne znam, po redu to, ja znam da su 10. Ja sam ovu 7. Ova 7, ova 7, ja sam... Ljubi bližnjeg svog kao samoga sebe. Da. Pa ne, najvažnije je prva, ljubi Boga. Koju se ti ne pridržavaš? Ja se trudim, zaista se pridržavam svi, zato što je... Trudim se, zato što protivno dolazim u stanje greha, a greh je nešto što je pogibelj, što je uvod u smrt, a samim tim i, mislim, u naše beznadje. Tako da ja se zaista pre svega borim za sebe i svoj život. Znači, svih se pridržavaš. Ovu sedmu nemoj da mi diraš. Dobro. E sad, s obzirom... Ali hoćemo mi još neki da odgovorimo. Pa nemojte sad svi na sve, trajat ćemo do preksutra. Hoću drugo pitanje. Ja nisam vjernik. Ali kaži. Svih ti 10 Božjih zapovijesti se svode na jedan princip etike i morala. Nemoj raditi drugima ono što ne bi volio da oni rade. Tebi i zdravo, gotovo. A ostalo je. A ostalo je dignitet, stav, princip. I to ako nemaš, nisi čovjek, nisi ličnost. Dobro, slažem se. S obzirom, rekla sam da imate veliku popularnost već godinama,
Šta sve nije bilo sramota ljude na ulici da vam priđu i da vam kažu? I da prokomentarišu? Pošto, mislim, ja sam svašta mogla da ostim je na svojoj koži. Mogu da zamislim šta... Niste imali ništa? Nikad negativno iskustvo. Meni je samo posle izlaska sa farme najslađe bilo i pozdravljam tog gospodina... Samo negativno mi treba. Koji je vozač autobusa izustavio ceo autobus da svi izađu da se slikaju posle farme. Dobro. Nikad negativno. Baš stvarno, iskreno rekao bih, nisam imao ništa. Nisi imao, dobro. Da ste se vi nekada postideli? Ne, naprotiv. To je velika euforija bila. Mislim, kako i... Ma i danas, ne morate onda, i danas. Da, da, ne, ne. Ne, ne, ne. Ero, iskreno. Iskreno, nikad mi se nije to dogodilo. Jedino kad sam izašao iz serijala Kuće velikog brata, ljudi su mi kaže, što nisi razvalio onog rokera, onog Milića Vokića, što ga nisi prebio? Vrati se šališ, Ero, sad. Veruj se. On se šali. A ja kažem njima, bre, to je moj najbolji drugar bio tamo, eto. E sad, dete jedne popularne ličnosti mi je neki dan reklo da je ne smeta što je prepoznaju po mami, jer mama nema mrlju u karijeri i da je ona ponosna na svoju majku. E sad, da li su vaše deca ponosna na vas i da li vam nešto zameraju i da li izdvajaju neku mrlju iz vaše karijere do sada? Teo, ajde o tebi. Pa, ja sam siguran da moj sin, je ponosan na mene i ja vidim po njemu da sam ja njegov idol. Aha, jesi. Tako da, jesam. Pa videla si, bili smo kod tebe. Jeste, dobro, ali pitam, ipak se promenilo od onda, znaš, svašta. Pa mislim da ta ljubav između nas dvoje ne može i nikad, mislim da se neće promeniti. A baš zato ja sam bio takav kakav sam bio. Jer ja sam takav kako sam bio na farmi i kada sam izašao posle toga. Dobro, i ti si iskren i Zlata iskren i vi kad pričate jedne druge, vi ste uvek tako iskren i otvoren. I to je zaista tako, ništa niste tu šminkali, dodavali, ništa. Ništa, ne, ne, ne. Dobro, Majo. Novak sa ove godine, 2012. znači prošle godine, bio na sceni sa mnom na Grandovom festivalu, svirao je klavir dok sam ja pevala. Tih tri minuta da nije ponosan. Na svoju mamu, jasno. On ima svoj stav i svoj karakter, sada već ima 16 godina. Ne bih mogla da ga nateram da se njemu ta pesma nije dopala ili da nije ponosan na mene. Je li ima nešto što ti čerka zamera? Da, kod mene obrno slučaj. Nas dve imamo konstantne... Sukobe? Pa da, da. Ja kažem, nas dve smo kod dve... Čekaj, koga ona sad ima? Ona ima sa 13 godina. Aha, pa da, sad je period. Ja kažem, ponoša se kao jetrva moja. Stvarno? Da, ali ja to volim kod nje, zato što ona nije onaj lakmus papir moj. Tako da, volim kada neko ima svoju ličnost i ja se trudim da tu njenu ličnost ne sečem u korenu, nego naprotiv da je... A šta ti zamera? Pre svega nas da imamo totalno različit stil oblačenja. Ona više voli sad ono što njoj pristoji. Pa da, ali ona i ne voli ekscentričnost, ona ne voli, ona voli neki sportski duh, stil, fazon. A ona ne voli to tvoje kao kostimiranje? Da, ona to, alergična je na to. A neke tvoje kao gestove u javnosti i neke tvoje izjave i tako neke stvari? Naravno, voli i ona ima, ona je oštra, ali na sasvim drugačiji način. Tako da sve to što... Što vidim, vidim kod njenu jaku ličnost koja dolazi do tog nekog rezultata na jedan, da kažem, možda propinjeni. Da, da, apsolutno. Evo, to me zanima. Dobro. U Srbiji je poznan slučaj... Alo, redom, ja imam dijete i... A jebe! Miliću! Miliću, a ne morate na svako pitanje. Pa ja ga najbolji primjer opišem. To, mislim, reality show, to kako se neko javnosti pojavije. Ajde, ja neću da sutra ovo završiti. Pa ga dijete vidi, pa... Alo, da ja kažem ono ključno. A ja sam napisao knjigu o svom životu, autobiografiju. Znaš šta mi je dijete, najviše, mislim, moja čerka zamjerila? Ne to što sam njenu mamu varao. Nego? Bjesomučno, nego što sam njenoj mami rekao da ne pravimo djecu. Jer će dijete biti na mene. Pa će onda da pati što neće biti talentovana ko ja i zajebana ko ja. Kao što i pati dan danas. Što nije kao vi? Da. A to vam je zamjerila? Ona jeste rokerka. Upravo zato. Jasno, jasno. Da li sam ja rekao suštinu ovog problema? Jeste. A ti me zaobiđe za malo. Ma idi, ja nemam pojma što radim. Postavlja sa svakom pojedinu jedno pitanje različite. Svakom različite. Izgledat ću morati, inače ništa od mene kao voditelja večeras. E sad, ajde, Ero, vas onda. U Srbiji je poznat slučaj da ako si poznat, to ne znači, to se svi slažemo, da si i bogat i srećan. Znači, to nije jednako tome. Zašto je vama u životu lepo i zašto vi volite da ste poznati u Srbiji, Ero? Ja sam bogat, ali bogat u duši. Dobro. Znači, nije sve u parama.
Dobro. Zašto volite da budete poznati? I da vas tu gledaju, dobijate aplauze. Zašto volite tako? To što sam ja poznat, to je zahvaljujući ovom narodu koji me gleda, koji dolaze na moje koncerte, koji se dolaze na ta narodna veselja. Oni vide i znaju, njih ne možeš prevariti. Oni vide da li daješ sve od sebe, da ih zadovoljiš, da im bude lepo. I zbog toga sam ja poznat, a meni to prija. Prija vam ta naklonost. Prija mi. E sad. Samo nemojte da se vi priključite. Ovo je tema. Ne može on da odgovori. Pomiči, ja sam dobar po duši. Ej, sam za sebe govori. Pa dobro, a govori o show biznisu. Osnovni generator koji pokreće ljudsku psihu u show biznisu je ego. Tako je. Ego želi, mislim, sve to što si rekla. Dobro. Da bude popularan, da uživa, mislim, da bude dominantan. I možda budeš dominantan u tvojoj mjestoj zajednici. Ajde. Show biznis je utakmica ega. Mi imamo super ego. I reality show. A ta publika je morala da prepozna kod ere super ego. Nisu mogli da ga izvuku iz onog loto bubnja. Pa se da kažu, aha. Pa on slučajno poslo. Tako je. I što veći talenat. Ego se ponudio. Jače ego, zato što tako to priroda namjesti. On je muževic. Po čemu vi mislite onda, samo kratko molim vas, po čemu vi mislite da će vas publika u Srbiji pamtiti jednog dana? Po čemu mislite da će vas zapamtiti? Evo ja ću da krenem. Po čemu, Ero? Moja će publika mene da zapamti po mojim lepim pesmama, koje ću da ostavim iza sebe. Zapamtit će me kao duhovitog i veselog čoveka, to jest čoveka iz naroda. Eto, to bi bilo to. Dobro, Teo. Smatram da možda svaka generacija ima period po kojoj može da me pamti, a nadam se da će možda još neka generacija imati. Po čemu, Teo? Pa mislim po mojim emisijama, po mojim stavovima kroz život, mojim pogledima i tako dalje. Eto, možda po tome, po nekim lepim emisijama kojima sam učestvovao, kao što je ova današnja magazin. Po ovom ćete pamtiti. Pa što da ne. Često su za vaše ponašanje u javnosti komentarisali da je raskalašno, umeli ste da opsujete, umeli ste i danas u ovoj emisiji, umeli ste... To je sastavni dio kulture. E, dobro. Koliko su oni koji su to komentarisali i mislite da su moralniji od vas i kulturniji od vas? Pa ja ću se nadovezati na reči apostola Pavla koji kaže ko ima uši da ga češu i da čuje ono što on želi da čuje, taj nije za život. Tako da čovjek mora da prihvati kritiku, naravno ako je ono konstruktivni i ako iz toga može da izvuče nešto poučno. Tako da, naravno, ljudi su različiti i ne bi bilo ni dobro da smo svi isto mišljenici. Ne bi mogla da se izvuče poenta života. Znači, tebi je to potpuno okej sve? Naravno, naravno. Na ovo pitanje bih samo rekla, ko uopšte ima na ovoj planeti pravo da bilo kome sudi? Zašto ne pođemo od sebe? Ajde, prvo nek promenimo nešto u svojoj duši. Ajde, da vidimo to crno u svom oku. Pa tek onda da sudiš bilo kome. Ja mislim da jesu. Kulturni i moralni. Priznajem da jesu. A ne zameram im što me kritikuju. Smatram da i oni imaju pravo na svoj život i sigurno imaju svoju porodicu i tu porodicu trebaju da hrane. Ako će je hraniti tako što će mene kritikovati, ja sam srećan zbog toga. Samo još jedno pitanje. Kažite, Ero. Ja mislim da je to populacija koja kritikuje da su to visoke intelektualci, kad kažem završili jedan fakultet ili dva i tako dalje i tako dalje. Međutim, kad popiju dve ili tri rakije, onda pokažu pravo lice ko su, šta su i odakle su. Baš to. Slažete se. Jer se slažete sa mnom. Ja ne znam njih lično, ali verujem da ima istinu. Znači, to je prava istina. Ja to odlično znam. Kroz svoj posao, putujući belim sve. Moram sad još nešto, izvinite mi, ili ću samo čas. Ja kada sam pravila ovakve emisije, različite, znate da su kod mene to pričaonice sa više ljudi, postojali su mnogi ljudi koji nisu želeli da sede sa vama u istom studiju. Pa nemaju petlju da sedu. Čovjek ako ima super ego, on se nikoga ne plaši, on je neustrašiv, on je kao lav. Onaj ko nema, oni ne treba da se ekranizuju. Apropo ovog malo pre pitanja, mi treba da se kritikujemo zato što imamo super ego i želimo da budemo prva linija fronta. Jel meni kažu zašto si zvala nju, to tebi ne priliči. To ne priliči tvojoj emisiji, na primjer. Ili ja neću da sedim s takvom i takvom osobom u studiju.
To su lažni moralisti koji imaju komplekse. Dobro, možda mi stvarno nismo za magazin. Pa ne, ja sam dala moj, zato što neću pljujem drugu. Ne, ne, ja pričam ono što je istina. Možda nisam. Ok, Sanja, mogu li ja da te objasnim? Može, mislim, možete da imate komentar. Ali ne, stvarno sam imala te probleme. Ok, sad mislim, stani, postavljaj pitanje. Ti ljudi žive u svom okruženju sa svojom ciljnom grupom. Njihova ciljna grupa nas, recimo, prezire, a oni moraju da se povinu u svojoj ciljnoj grupi. Pa shvataš? Jer ako njihova ciljna grupa kaže jao ona Vendi, onaj Milić, ona Maja, jao, nemoj slučajno tamo dođeš da budeš pa s njima gost. Oni zato neće. A inače, kulturno i moralno se razlikuje kao nebo i zemlja. Serijski ubica je jako kulturan, a i moralan. Neće onda ubije, recimo, mislim, tek tako, znaš, imamo, mislim, svoja pravila. Dobro. Svaki lopo, mislim, ako ti dođe u kuću, neće ništa da ukradi, on je profesionalac. Mislim, prema tome, moral naših kulture, mislim, sasvim nešto drugo. A što se tiče ovoga, mislim, ljudi, to su predrasude. Ej, dobro pitanje. Da. Koje predrasude ljudi imaju o vama? Čega ste vi svesni? Ne, ja sam svjestan jako, prije svega. Izvolite. Ne, stih ti, hajde zvolite. Predrasude koje imaju o vama, da ste svesni, a nije tako. Oni su gledali, recimo, neki reality show gdje sam ja bio, pa onda pokupe, mislim, samo neka dva, tri momenta. Nisu gledali momente gdje sam ja pokazao inteligenciju, gdje sam, recimo, bio u diskusiji pa objasnio neke životne stvari. Dobro. Mislim, to nisu vidjeli. Ako su vidjeli, kod njih proradi sujeta, dobro, onda me mrze zato što sam jači od njih mentalno i intelektualno. Dobro. I onda se hvataju za, a jes to nekad opsuje, on se ponaša onako kako se ponaša. Jasno, a to ne umanjuje ovo drugo što sam rekao. Evo, pričat ćemo mirnim glasom, sve pa ćemo da polemišemo. Dobro. Koji imaju predrasude o tebi? Svestan si tih predrasuda? Ja znam ljudi da govore i pozitivno i negativno za mene. Da, ali recimo, kada gledaju na televiziji, kada je, jao, da li je to u redu ili nije u redu? Da on priča o tim klinkama. Da on priča o tim klinkama, da on sa toliko godina koliko ima 65-6 godina, da se tako ponaša i tako dalje. Ljudi ne mogu da shvate da ja radim svoj posao pred ovom kamerom koja me gleda. Dobro. I to radim zato što ja to znam da radim i što to moj narod koji gleda... A ti si rekao, Ero, da si iskren pred kamerom i da te zato vole. Pa ja govorim i o iskrenosti. Dobro. Vendi, ili imaš nešto? Ne, ja nikad ne želim da prevodim nešto što neko utripuje ili umisli i tako dalje. Tako da mi je to sasvim sve jedno. Meni je važno ono što ja znam da jesam i ono što publika koja treba da prepozna, prepozna. I zato te vole? Tako je. Dobro. Imaju neke predrasude? Mislim da smo mi kroz farmu, svi mi učesnici, ili ih razbili, ili ih ponovo stvorili nove. Nove, da. Dobro. Predrasude da mi kao javne ličnosti, neko kome je suđeno, a neko koje se slučajno tu našao, prosto smo obični ljudi, jednaki njima koji mogu i da zaplaču i da viču. Ne, predrasude koje imaju tebe i koje bi ti razbila. Upravo to. Mi smo najobičniji ljudi, mnogo grešniji, mnogo, ne znam, ljudi koji imaju mnogo više mana nego neko ko se bavi običnim životom, ko čuva decu ili odlazi na posao od 8 do 3. Znači, to su predrasude. Zvezde su na nebu. Ja, koja sad punim 38, sam medijsko lice. Tek za 20-30 godina ćemo vidjeti da li sam, evo, za mene era zvezda, jer on traje 40 godina. Dobro, samo da ja nešto kažem. Dobro, imam posljednje pitanje. Ova rekla si ljudi sa predrasudom. Prije svega, vlada provincijski mentalitet. Ti ljudi koji imaju takve predrasude imaju provincijski mentalitet. Pazi, obraćaš se svojoj publici sad. Oni su dvolični. I to se zove hipokrizija. Znači, kad radiš jedno drugo, misliš. I ti ljudi se boje zato što ja ne dozvoljavam to. Ako on sjedi pored mene, ja mu odmah razbijem tuš. A to se zove šatrologija, inače. Uličnim riječnikom. Znači, nema šatrologije, ne može da mi glumata, jer ja mu odmah provalim, mislim, psihu šta hoće. Da. Mislim, to što on hoće da glumata, ja mu to prijestavim. On kad ne glumata, nema ga. On se usro. E, da vam kažem, zaslužili ste, dobijete jedan poklon od ove emisije, se ostao do kraja u ovoj emisiji, za razliku od nekih. Ako ništa drugo, je jedno da li spoštovanje ili nije, ali dobro, evo, kjer.
vaš koncept. Koncept za zdrav život. Nadam se da će vam prijati, treba će vam. E, samo kratko, sad ako počne nova farma, jer biste svi prihvatili da učestvujete? Pa, za jedno 100.000 eura, da. Ne, nisam postavila uslov, nego da li biste prihvatili? Za 100.000 eura, da. Ti, dobro? Da, prihvatio bi, ja sam rekao. I smatram da i treba da svi prihvate. Zašto? Mislim da smo svi interesantni na svoj način. Da, Vendi bi prihvatila, slažem se. Ti, Miliću, vi biste sigurno. I Milić, bez Milića ništa. Ja samo uslov imam da ono bude za kamere poljski WC, a da imamo pravo kupatru. Aha, da ne bude ono, dobro. I uslove te higijenske. Vi ste pri jednom prilikom rekli da je bila Vendi, mi bi sigurno imali neki seksualni odnos. To sam pročitala. Jeste. Pa dobro, ja sam to nabio. Čekaj, da nije Milić onaj sa onom tabletom. Da nije onaj sa Jasminom. Ja sam čuo da treba Vendi da ide. Treba, treba. Pa da to rekao. Naravno, ušao bi, naravno, ako ulazi Milić, samo sa njim sam da... Zajedno. Tamo da ga ja naučim... On za Milića, Milić za mene. Šta se radi, kako se radi. No, to bi bilo baba za repu, kako već. Da, da, da. Pa zna se kakav sam ja, pa da. Slušajte me, poruci... Ne, pardon. Šta vas lično najviše iritira vezano za lažni sjaj javnih ličnosti u Srbiji? Ja ću prvi da krenem. Ero, ajde. Na šta me ovaj... Šta ti iritira? Pred novu godinu, na jedno mjesec i po dva dana. Dobro. Kad krenu neke kolege, dobro, da mi ne zamere, da se frljakaju sa ciframa 100.000 eura, 30.000 eura, 50.000 eura, znaš, a ovaj narod ih gleda. A u principu svi lažu, to je strašno, nema zašto pas da ih ujede. Pevali bi za hiljadarku samo da ih neko ponudi. To me strašno nervira. Dobro. Šta te nervira, Vendi? Ne, Era, razmišlja jednom pravcu, ja razmišljam o drugom. Mene, recimo, nervira pomama ovih modnih kreatora koji dolaze na inicijativu nekih pevačica, a te pevačice opet dolaze iz nekih pržobrnjaca, koje trebaju da ponesu svoje. To zaista nije ružno, ništa, kad kažem iz pržobrnjaca. Ništa, brate, one trebaju da, pa i taj kič koji donose datle, oslikuju da iznesu na svoj način. A ne umeju? Pa nema veze što ne umeju. Ja uživam da vidim i nešto ono naturalno. A ne ono kao ono pile mutant na tri noge. Ona ih ga postavi onako da čuči, a to ne zna da iznese. E, to je za mene sukob ličnosti. A onda košta malo. Naravno. A ne kao ovo moje košta. Ovo 1000 dinara, ovo 2000 dinara. Možete 3000 dinara se obučeš ovako. Miliću, šta vas nervira vezano za lažni sjaj javnih ličnosti u Srbiji? Bolje spriječiti nego liječiti. A to što smo mi osuđeni da gledamo taj lažni sjaj i taj užas od raznih, od niskoće, od niskog nivoa prikazivanja i to na nacionalnoj frekvenciji. Dobro. Šta te nervira? Pa mene nervira što je nestala ona prava pop rock scena iz 1980. Lažni sjaj. Govorim, lažni sjaj je što moram da budem deo ovakve strade. To je taj lažni sjaj. E, to možda bude odgovor. Ja o tome nismo shvatili. Vidi, ovo pitanje na samom kraju, ako malo budemo pogledali emisiju s početka, ispašće da smo dosta nas porekli ono što smo rekli. Dobro. Mislim da... I Maja i Milicu malo bolje lečiti nego sprečiti. Maja sad je ne nervira estrada. Mene ne nervira niko. Kako ne nervira estrada? Meni svi odgovaraju. Znaš zašto? Da mi smetaš da je ovo pop rock scenu. Znam, a svako se bori za svojih parče kleba. Naravno. Ono što me nervira, ja promenim kanal. E, to sam htela. Znači ne gledaš. A ima ga. Jeste, sigurno. Ali to nema veze sa kriterijima. Koji će promene kanala kada budu vidjeli koga sam zvala u gosti. I to zajedno na jedno mesto. Možda će ih biti 10. Misliš? Sigurno. Pa nije, znaš kako to ispada kad nešto devalvira, a ti si dio toga. Da je gospodin Miloš Bojanić bio gost ove. Nemoj me prekidat kad pričam, Sanja, draga. Ja tam imam ključnu rečenicu da kažem. Kad je nešto devalviralo, ti moraš da učestvuješ. Onda kaže, ko se druži s pekinjama, pojedu ga svinje. Realno. A da mi kažete da je Miloš Bojanić bio gost ove emisije, ali bi ona bila gledanija večeras? Da, bi sigurno.
Bi sigurno. Sigurno. Ne bi bila gledanija, to je laž. Bila bi gledanija. Četiri člana njegove porodice. Bila bi gledanija da četiri člana porodice. Jer bi bila gledanija da je bio gost u ovoj emisiji? Ja mislim da ne bi. Da ne bi, da. Mi šta je da odemo u treću farbu pa da rešimo problem. Jasno. Hvala vam što ste bili gosti ove emisije. Bilo mi izuzetno drago. Ovo je bila tema. Dakle, pričali smo o tome kako izgleda Hollywood na srpski način. Ja mogu samo da vas iskreno od srca pozovem. 8. marta u Domu sindikata svoj veliki koncert solistički za sve žene ima Lepa Lukić. Za sam kraj slušamo Lepu Lukić i njenu novu pesmu i dođite na njen koncert. Hvala vam.